ono što ja mogu da vam kažem sa da kažem 100% tačnošću, da ćemo mi imati izbore u narednih 6 meseci. Kako ćemo među vremenu? Ja sam rekao šta bi bio naš predlog da se formira novo gradsko veće iz razloga što mislimo da je to dobar način da se prekontrolišu finansije grada Beograda i da se zaustavi ogroman odliv novca. To prekomerno trošenje mislim da je skandalozno i mislim da je ko zna šta može da se desi u ovom privremenom periodu, što pitanje je da li bi bilo nadoknadivo u narednom periodu. Dakle, mislim da je važno da se formiraju novi organi Skupštine grada koji će faktički omogućiti bolju kontrolu i funkcionisanje Beograda. Ne želim da izađem sam sa svojim nekim predlogom dok se o tome ne konsultujemo sa koalicionim partnerima i čim to budemo radili, a ja se nadam do kraja ove radne nedelje, da ćemo moći da se obavestimo modelu. Pa Dragan Đilas nije hteo izbori nikada je mogao ni za jedan dan, ni za 3 meseca, ni za 3 godine. On ih nije hteo nikada suštinski. Niti je hteo da Beograđani biraju, hteo da biraju odbornici u parlamentu, hteo je da izbora ne bude nikada i sada ih traži za 3 meseca. Da li će biti za 3 meseca ili 4, potpuno je relevantno. Biće ih. Mi ćemo izbore za razliku od njega da obezbedimo, biće to fer i demokratski izbori na kojima će Dragan Đilas potpuno da izgubi. Nažalost, ja sam danas morao da donesem još jedan dokument koji nije potpisao niko iz Srpske napredne stranke, već naprotiv tadašnji predsednik vlade Mirko Cvetković i to o podacima o stanju javnog duga grada Beograda kao lokalne samouprave u trenutku, znači na dan 31.12.2010. godine. Pre 2 teške godine u smislu zaduživanja grada Beograda i pre ova 2 poslednja kredita u poslednjih nekoliko meseci od 60 miliona evra. Taj broj koji je potpisao Mirko Cvetković iznosi 48 milijardi 477 miliona 649.230,06 dinara, što je po tadašnjem srednjem kursu Narodne banke iznosilo oko 500 miliona evra 31.12.2010. godine. Ovde nema podataka o zaduženju pojedinačnih javnih preduzeća i nisu uračunate pripadajuće kamate. Ovo je potpisao Mirko Cvetković. Ovo ne kaže Srpska napredna stranka. Daleko više, više od 100 miliona evra više nego ono što tvrdi danas Dragan Đilas. To su skandalozne stvari i plašim se da ćemo prave podatke o zaduženju Beograđana moći da vidimo tek kada budemo mogli da imamo uvid u sva javna preduzeća i u kompletne finansije grada Beograda i plašim se da će ta cifra tada biti i mnogo veća od 800 miliona evra za koju se sumljamo i plašimo se da je tačno. Je da Dragan Đilas, pošto nije radio poslednjih 5 godina za zapošljavanje Beograđana, izgubili smo ogroman broj radnih mesta, i to će biti jedan od prioriteta za sledeću gradsku vlast i sledećeg gradonačelnika Beograda, a to neće biti Dragan Đilas, to vam obećavam. Biće prioritet da se otvore nova radna mesta, pogotovo za mlade ljude, biće prioritet da se radi na otvaranju novih malih i srednjih preduzeća i da se privlače investitori. Koje je to investitore u grad Beograd, još jednom hoću da pitam, doveo Dragan Đilas? Koja je to velika investicija bila, osim što se gradilo iz enormnih kredita i što se gradilo iz budžeta? Ko je to došao u Beograd i sa ogromnim investicijama otvarao radna mesta u ovih 5 godina koliko je Đilas gradonačelnik Beograda? Gotovo niko.